Štrajk upozorenja je počeo jutros u 6 časova okupljanjem zaposlenih ispred proizvodnih hala, a usledio je nakon jučerašnjih neuspelih pregovora sa poslodavcima. Prema odluci koju su potpisali predsednici štrajkačkih odbora, Asocijacije slobodnog i nezavisnog sindikata i Samostalnog sindikata metalaca Srbije u Gorenju, Nenad Đurđević i Slobodan Stanojlović, štrajk se organizuje zbog nepoštovanja odredbi kolektivnog ugovora i zakona o radu. Formulisano je 6 zahteva, ali su 3 ključna. Naši najvažniji zahtevi su vrlo jasni. Mi tražimo povećanje plata od 15%, tražimo da se isplati naknada za uslove rada letos, koji su bili pakleni 2,5 meseca. Tražimo da se ti putni troškovi isplate u celosti. Radnici se žale i na nehumane uslove na poslu, posebno u letnjem periodu, te navode da ih je letos na poziv često posećivala hitna služba. Veliki je pritisak na poslovođe i samim tim poslovođe vrše pritisak na radnike. Mi smo podneli sad neke prijave za mobing na poslu, jer jednostavno ljudi ne mogu da dobiju slobodan dan u Gorenju. I suviše je mali taj rashod ljudi postavljen. Tako reći, sveden je na nulu. Ako rukovodstvo fabrike Gorenje ne prihvati zahteve radnika i ako ne dođe do dogovora, štrajkači najavljuju petodnevnu obustavu rada. Milena Kuzmanović, N1, Valjevo.